Komšija, ili ima nešto staro? A šta bi ti? Pa sve jedno. Ajde, tašto da proštate malo. Alize? Ajde. Alize? Nije sve jedno. Nek prirodan izbor. Ajde više bre, kad će taj ručak? Ajde, ručak. Stiže! Svako pravo jelo ima jedan sastojak. On osvaja sve naše ukuse. Evo dušo, stiglo je. I nikomu ne može odoleti. Začin C. Dušo, šta je ovo? Neodoljivi ukus domaćeg začin C. Centroproizvod. Jel ide? Tokom onih dana kada nakon dužeg sedanja naglo ustaneš, možeš da doživiš neprijatno iznenađenje. Olviz Ultra te štiti čak i kad naglo ustaneš. Pošto upija tečnost brže od drugih uložaka, sigurno je zadržavajući unutra. Tako zaštićena, možeš da uživaš u svakom trenutku. Olviz Ultra, maksimalna zaštita i udobnost. Da li ste primetili da tokom onih dana imate osjećaj da vam je koža osjetljivija na dodir? Tada biste voljeli da vas dotakne nešto baršunasto nežno. Zato smo stvorili Olviz Ultra Sensitive. Sa gornjim slojem mekim kao pamuk, koji je veoma delikatan prema vašoj koži. Od sada možete da uživate u maksimalnoj zaštiti i izuzetno delikatnom dodiru. Olviz Ultra, sada i u senzitiv varijanti.